Poštovani gledalci, dobroveče, pratite još jedno izdanje emisije Zdravlje pre svega. Akcija dobrovoljnog davanja krvi u saradnji sa Crvenim krstom Kovačica i Institut za transfuziju krvi Srbije duži niz godina organizuje na teritoriji naše opštine. O akciji koja je u toku i koja podrazumeva mesta naše opštine, ali i o letnjoj kampanji, govorimo danas u okviru emisije. Sa mnom tim povodom gospodin Goran Subotić ispred instituta, kao i gospodin Adam Hrubik, predsednik organizacionog odbora u okviru letnje kampanje kada je Kovačica u pitanju. Dobroveče i dobro nam došli. Dobroveče i bolje vas našli. Gospodine Subotiću, hoćemo li onda na samom početku, pre nego što se dotaknemo priče o aktuelnim akcijama, da govorimo i o toj kampanji i o tome koliko su sa njom negde upoznati ovdašnji davalci? Drago mi je što smo počeli sa ovom temom pre onih delova redovnih aktivnosti Instituta za transfuziju krvi Srbije kao i Crvenog krsta. Ovo je jedna posebna akcija koja ima svoju tradiciju već 10 godina. Ovo će biti 11. Meni je žao što nije bilo inicijative da Kovačica kao izuzetno humana sredina koja je pogazala godinama već unazad u okviru tih redovnih aktivnosti prema broju samih jedinica krvi koje su prikupljene na teritoriju opštine, nije imala mogućnosti da se uključi u jednu ovakvu kampanju. Mi smo počeli, kada smo kretali, kada smo razmišljali o tom letnjem periodu, kada je smanjen priliv, a povećana potrošnja krvi, kako to prevazići. I onda smo odlučili da uključimo nekih 40 gradova, jer tu su i predsjednici opštine i gradonačelnici, potpisnici konferencije o podržavanju akcije dobrovoljnog davanja krvi. Znači, samim tim smo hteli da omogućimo da promovišemo svaki grad u onom delu svoje solidarnosti, humanosti na tom polju koji je najuzvišeniji po meni. Jer bukvalno sa tom jedinicom krvi, to ne treba mnogo pričati, se spašava nečiji život ili na neki način produžava. Zašto bismo dozvolili da u julu ili avgustu mesecu odlažemo operacije koje mogu da se urade tog trenutka? I do sada pokazalo se da je iskustveno, evo rečeno, taj deo premostio onaj kritični period jul-avgust mesec. Meni je drago što je inicijativa potekla i od Adama Hrubika kao individualca zajedno sa Crvenim krstom i zajedno sa lokalnom upravom. Mi smo već imali jedan sastanak i rešili smo da se uključe i sve mesne zajednice u tu priču, tako da se napravi jedan deo kvalitetnog rada da bi jedan tim omogućio što veći broj jedinice i da bi omogućio da sama Kovačica bude u vrhu humanosti i solidarnosti. Jer ipak mi kad smo razmišljali o kampanji, onda smo razmišljali o tom nekom delu takmičarskog duha. Ne u onom smislu sad moram ja da budem prvi ili borimo se za zlatnu medalju, ali u principu taj deo promocije grada na taj način u tom delu što je jako lepo treba da bude i ponos svih građana. Gospodine Hrubik, malo čas smo čuli da je inicijativa potekla od vas. Kako je došlo do toga? Pa, sasvim slučajno, sedeći kod nas, ja i Goran smo dugogodišnji prijatelj tamo od 80-ih godina, i Goran je predočio godišnji plan, ne plan, nego davalaca krvi, broj davalaca krvi uopšte u Srbiji. I kad sam video da je Kovačica sa 400 davanja krvi u toj godini 13. valjda, a nekad je to bilo 1000 i nešto davanja krvi u Kovačici, onda mi prosto sam se iznenadio, ja sam dugogodišnji davalac krvi, do sad sam dao 113 puta krvu, pa mi došla ideja da nešto napravimo veliko. I onda smo odlučili da to bude 4. jul, Dan borca. Bivša SFRJ je slavila Dan borca. A mi ćemo napraviti Dan borca za život.
sada, ovog 4. jula. Tako da nešto napravimo u tom smislu da bi pospešili to davanje krvi. Imamo ideju da dovedemo i ljude sa VMA za donorske kartice, da se potpisuje donorske kartice i tako dalje. I želimo da to bude tradicija, da se to nastavi godinama u Kovačici, da to bude happening. U tom smislu mi planiramo da tu napravimo, da to bude celodnevna neka manifestacija, da od 9 sati krene davanje krvi do tamo 17 časova. Međuvremenu da tu bude neki program, imamo već neke muzičare najavljene i goste, tako doktor Anđelić, doktor nauka koji je radio u transfuziji krvi, bit će naš počasni gost i imamo još i tih gostiju koji su se najavili da će doći. Međuvremenu će se kuvati i gulaš za sve davaoce krvi, tako da smatramo da će to biti jedan atraktivan i dan za solidarnost i, kako bi rekao, dan borca za život. Lepo ste to rekli. Jedan od davalaca je bio negde inicijator svega ovoga. Možemo li slobodno da kažemo da je time više nego proširena svest o tome koliko je važan ljudski život? 113 puta ste do sada dali krv. Da li se sećate možda kada je to bilo prvi put? 23. septembra 68. godine. Jel smijem da vas pitam, dame obično ne vole da govore o godinama, koliko ste tada imali godina? 18. 18. Da. Znači, čim ste stekli uslov da možete da date krv, to ste i učinili. Da. Kako ste se osjećali posle toga? Sasvim normalno, kao i pre toga. Uvek, Ste imali možda neki bolji osjećaj? Upravo onaj koji vas je vodio da nastavite da pa, se odazivate akcijama? Pa znate šta, tad je trebalo moje majci. Oni su nas pozvali, u Zrenu sam ja, tad živeo i trebalo je majci, majka je bila operisana i došli su, pozvali nas da rođaci dođu, nas pet je išao da damo krv. Ja sam tad napunio 18 godina pa sam išao da dam krv i doktor Rajić, sećam se kao danas, pošto sam ja bio mlad, odmah mi dao i kartu davaoca krvi i ovo ono i ti ćeš biti naš davalac i eto tako je krenulo i to je se nastavilo i redovno sam posle davao, čak sam u armiji 5 puta dao za 15 mjeseci, znači svaka 3 mjeseca sam dao krv. Znači kad pogledamo negdje taj period, prvi put ste pomogli svojoj majci, a od tada pa do sad verovatno i nečijem detetu, nečijoj također majci, nečijoj baki možda. Da li ljudi možda imaju tu svest kada dolaze da daju krv ili se negde vode nekim drugim ciljevima? Da li govorite sa njima individualno o tome zbog čega su došli? Pa, evo, sada ću vam ja kazati. Ja se direktno bavim i edukacijom i motivacijom i ono što kažu i regrutacijom dobrovoljnih davaoca krvi. Praktično, ja sam u jednom poslu koji je jako težak, znate, jer vi trebate objasniti ljudima da mogu dati taj deo sebe bez ikakvog problema za svoje zdravlje. A kada pričamo o tim delovima motiva, kada ljudi prvi put učestvuju u davanju krvi, i ja držim predavanje učenicima završnih razreda srednjoškolskog obrazovnih centara u onom smislu medicinskih aspekata dobrovoljnog davanja kao i o značaju dobrovoljnog davanja krvi. I tu uvek dajem jedan potencijal, apostrofiram taj značaj. Jer značaj je u tome da je obezbeđenje dovoljnih količina krvi u stvari stvar opstanka naroda na određenim prostorima. Vama svaka čast što ste malo pre rekli, možda ste spasili, evo, konkretno za Adama, nečije dete, nečiju majku, drugu, nečijeg oca. I ja ovom prilikom koristim priliku, ne zloupotrebljavam vaš medij, nego da pozdravim sve one ljude koji su u prošloj godini dali krv. Pre svega u ime onih koji su tu krv primili i koji su danas nastavili kvalitetno da žive sa svojim porodicama. To je osnovni cilj i našeg postojanja i našeg rada. Jer meni je svaki dan u principu u glavi onaj pacijent koji čeka samo na našu dobru volju da bi sutra bio sa svojom porodicom,
A mi možemo učiniti toliko malo da bez ikakvog problema, i lepo pitanje ste imali, kako ste se osjećali odmah posle davanja krvi, on kaže normalno kao i pre davanja krvi. Ali to je uvek normalno u fiziološkom smislu, u psihološkom smislu, normalno da čovjek treba da bude srećan pre svega zato što je zdrav i što može da da krv, pa s druge strane srećni smo i što možemo da pomognemo tim ljudima koji nisu krivi zato što su bolesni i čekaju samo na našu dobru volju da bi sutra bili zajedno sa nama. Evo, sada mogu da kažem, kada smo sveli u računicu iz 2014. godine, ja sam gostovao kod vas, pa sam jednom prilikom rekao da je potrošnja otprilike 1000 jedinica krvi dnevno, na dnevnom nivou. U prošloj godini je potrošeno 226.700 jedinica krvi. To je ogromna količina i ja kad držim predavanje i studentima, ja im kažem, ovo je gospodo, cifre su neumoljive. Mi bismo, da nije bilo ljudi, dobre volje, koji su ispružili ruku i dali taj doprinos koji je nemerljiv, izgubili jedan grad veličine 90.000 stanovnika. E sada, da li jedno društvo ima pravo da izgubi 90.000 ljudi samo zato što nema dobru volju? To je onda stvar stvarno opstanka naroda. I ne trebaju nam nikakvi pogromi osim nas samih. Sami ćemo sebe uništiti za 10 godina. Malo čas kada sam govorila sa gospodinom Adamom, on se podsjetio te svoje prve akcije kada je, kaže, dao krv sa 18 godina. Bukvalno svi punoletni građani stariji od tog doba mogu dati krv. Kako da ne? Ovo je svaka punoletna osoba. Od 18 do 65 godina može biti davalac krvi pod uslovom da je zdrava. Mi vodimo računa o zdravlju, pa ne može svako biti davalac krvi. Imate ljudi koji imaju hronične bolesti ili mi nećemo da uzimati krv, nećemo po svaku cenu. Znači, normalno moramo voditi računa i o bezbednoj krvi koju uzimamo da biste mogli da je primenite. Zašto biste uzeli, a posle bacili? Znači, to je greh, Božji. Ono što se kaže, čak i prehlada, čak i korišćenje određenih lekova ne dozvoljava da se da krv. Vi ako pijete antibiotike, nećete, znači da ste prehlađeni. Ako imate groznicu, herpes, pod virulencijom ste, ne savjetujemo da se da krv. Neće niko zafaliti nešto to što će dati tih manje od 7% od ukupne krvi koja cirkuliše u našem organizmu, ali ta krv se ne sme primeniti. U tome je cilj. Znači da idemo sa bezbednom krvlju, sa svešću i savešću, malo pre ste pomenuli, svest. I ja bih želao da se svest kod građana podigne na jedan viši nivo. Mi govorimo o zemljama zapadne Evrope, pogotovo skandinavskim zemljama, koje imaju 13, 14 pa i 15 davanja na 100 stanovnika. Mi imamo 3,6, 3,7 davanje. I onda postavljam pitanje nekada, da li su oni humaniji od nas? Ja garantujem da nisu. Ali svest kod njih je izrađena u tom smislu da je to zalog za budućnost. Da krv, ako život znači, da je to jedini nezamenljivi lek trenutno na svetu, sve ima svoju alternativu, krv nažalost nema. Onda je i moje pravo, kao i svakoga građanina, pravo da primi krv da bi mu bio spašen život. Iz tog prava proističe to moralno pravo. Ili na kraju krajeva treba i reći možda i moralna obaveza i da damo krv da bismo očekivali sutra da je primimo. Ne postoje oni koji daju i oni koji primaju. Svi smo na neki način potencijalni primaoci krvi sa željom da nikada niko ne dođe u tu situaciju da mu je potrebna krv. Jer krv ne dajete za gripozno stanje, kijavicu, prehladu, nego onoga trenutka kada je neko životno ugrožen. Možemo imati najbolje stručnjake, najbolju tehnologiju, ali nijedan taj stručnjak ne sme početi nijednu intervenciju da nema dve jedinice krvi pored sebe. Govorimo o operaciji slepog creva koja je danas rutinska, ali hirurg ne sme početi da nema dve jedinice krvi pored sebe jer ne zna šta će se događati u toku samog hirurškog zahvata. Može doći do pucanja nekoga krvnog suda i on će na pravdi Boga izgubiti čoveka na stolu. To se ne sme dozvoliti, nego se mora nastojati da u onom delu državnih rezervi, kako mi to kažemo, rezervi krvi, u svakom trenutku bude dovoljno da krv čeka pacijenta, a nikada da pacijent ne čeka na krv.
Jer ako pacijent čeka na krv, tada dolazi do teških stresnih situacija. Ne samo za pacijenta, pacijent mnogo puta nije ni svestan, nego za porodicu i širu okolinu prijatelja. Onda se setimo, ajde da jurimo, da nađemo UVE krv. Ponekad opet govorimo o ciframa, pa neko ako je B pozitivan, koja je na našim prostorima zastupljena sa nekih UVE 15%. E sada vi vidite koliko treba ljudi da da krv UVE da biste našli, na primjer, 5 ili 6 jedinica UVE krvi za operaciju, na primjer, kuka koja je hladnog tipa. Znate, to su jako ozbiljne, jako stvari koje moraju da funkcionišu svakodnevno. Ja sam srećan onoga trenutka kada vidim da ima ljudi tipa Adama. Vama ovoga trenutka hvala zato što dajete podršku u akciji ovakoga tipa. Mi bez medija, da li su to centralni mediji ili lokalni mediji, ne bismo mogli da sprovedemo akcije tog kvaliteta na tom nivou. Jer vi kao servis ste tu da informišete ljude i da im kažete prave stvari o nečemu što je uzvišeno. O nečemu što se tiče svih nas, jer danas je jedan život u pitanju, sutra drugi, a danas je neko nama nepoznat, sutra neko nama poznat. Ono što nikada neću zaboraviti tokom jednog našeg razgovora jeste vaš odgovor na pitanje koja je krvna grupa najpotrebnija, ona koja nema. Najređe, da. Da, obično novinari imaju to, pa mi pitaju neko malo i pompezno, Gorane Subotiću, koja je krvna grupa najređa. Kao mi ćemo sad to da rešimo. Ja sam rekao, ovo je one koje nema. Znači, mi dolazimo nekada u situaciju AB, krvna grupa je na našim prostorima negativna, RH negativnog statusa je najređa, razumijete, kad gledate ovako. Ali vi dolazite u situaciju da nekada nemate A pozitivne krvne grupe koja je najzastupljenija na našem prostoru. Jer mi uve to gledamo kroz potrošnju. Ako je A pozitivna najčešće, onda je najveća i potrošnja A pozitivna. Nama je značajna svaka krvna grupa u onom smislu stabilnosti, rezervi, da li su to dvodnevne, trodnevne ili petodnevne rezerve. Mi kada imamo petodnevnu rezervu krvi, mi smo najsrećniji na svetu. Znači, može da bude malo i opuštanje, znači da imate. Ali ako padnete na nekih 1000 jedinica, na jednodnevnu rezervu UVE krvi, već počinje, koje ne, panika, ja nisam pristalica apela i apelacijskih stanja. Zašto? Pa ajmo da radimo ljudi na tom delu svesti, razumiješ, da dođemo, ispružimo ruku i bez ikakvog problema damo taj deo sebe. Što se mene tiče, ja kažem, motiv je jedan od pospisivača, je li tako? Znači, ako imam dovoljno svesti, pa mi je onaj čovek tamo koji nije kriv zato što je bolestan, sigurno znači da će doći pa ću ispružiti ruku. Ali doći do tog dela da imate takvu svest, treba da prođe izvesno vreme, je li tako? Ja se ne sećam svog motiva kada sam prvi put dao krv. Stvarno. I ne ulazimo u to. Ja kažem, možda je bila psihologija mase, možda je bio neki altruistički moment, ali možda su bila i ta dva dana. Bio sam đak generacije, ali znači svakom učeniku su potrebna ta dva dana. I onda meni nekada i profesori zasmetaju, pa kad kažu rečenicu, ali jako tešku rečenicu, kažu ne morate mnogo da im pričate, kažite im da će imati dva dana posle davanja krvi i oni će svi da daju krv. Ja kažem, nemajte tako, profesorice, ja nemam pravo na to. Samo jedan učenik da daje iz čistog altruizma, kada bi kazao ovo je tako globalno, povredio bi tu nevinu dušu, a na to nemam pravo. I neka bude, i ta dva dana neka budu kao stimulus pozitivnog ponašanja, inicijalna kapisla za nešto što je lepo, ali će se shvatiti što Adam kaže, osjećao sam se isto kao i pre, onda će shvatiti da to ne predstavlja nikakav problem u onom fiziološkom smislu, pa će biti srećan, pa će nastaviti. I od tog broja, kada radimo s učenicima završnih razreda srednjoškolskog obrazovnih centara, pa kada računate neka ostane 30% da ostanu kao davaoci krvi, vi ste napravili već veliki pomak u onom delu zanavljanja populacije koja će davati taj doprinos koji je nemerljiv.
Čini se da je za samu pripremu kada je akcija u pitanju svo težište negde na stručnim licima. Davaoci ne treba mnogo da se pripremaju. Kako treba da izgleda dan pre davanja krvi, a kako sam čin davanja? A ne, ja uvek govorim, pošto ne možete vi sada sa građanima razgovarati na taj način. Ja nikada nisam izbegao razgovor, nikada sam se sreo sa ljudima na ulici pa su me pitali da li mogu zbog ovoga, zbog onoga, da li zbog hroničnih bolesti popio sam ove ili one lekove. Ja kažem može ili ne može. Ali kada radimo sa učenicima, kada radimo sa studentskom populacijom, tu idete sa jednom kvalitetnom pričom. Znači, rekao sam i medicinski aspekt, znači taj deo, pa onda sam čin davanja krvi kako teče, pa onda o tom značaju dobrovoljnog davanja krvi, ne samo kod nas u zemlji, to su zaštićeni programi, nego u svim zemljama ovoga sveta. Tako da ih obavestite i onda kažem, na izglede neke beznačajne informacije, naspavajte se, odmorite se, jedite slobodno pre davanja krvi, nemojte da gladujete, ne idete na biohemijske analize, pa da zbog validnosti rezultata ne večerate i ne doručkujete. Ne, ovde je čak poželjno da se jede. To su informacije koje treba dati ljudima na pravi način. A onaj deo, kako ćete se osjetiti, ja mogu da garantujem u fiziološkom smislu, nikome neće ništa smetati, a u onom delu naše psihe, budite sigurni da svako individualno to doživljava. Ja ću dati sada jedan podatak da je kod davaoca smanjen rizik od psihoza, neuroza, depresivnih stanja za 20%, nego kod nedavaoca. I sada kada ste vi radili taj projekat, onda morate da date i obrazloženje na konto tog projekta, zbog čega je to tako. Verujte mi da sam i ja mislio da je to sreća zato što smo pomogli neko taj altruistički, znači, ili empatija, znači shvatanje da tuđih problema. Ne, na prvom mestu je taj deo, srećan sam zato što sam zdrav, što mogu da dam krv, jer ipak smo mi svi na neki način sebični što se tiče svog zdravlja i volimo da budemo zdravi, jel tako? I zašto da ne? To ništa nije ružno. Pa na drugom mestu srećan sam što sam pomogao nekome i to preventivno, budite sigurni, deluje na očuvanje mentalnog zdravlja i zbog toga je smanjen rizik od tih bolesti. Sad ne znam kako će da zvuči ova pitanja, ali postavit ću ga tako kako mi je došlo. Koliko se krvi uzme od jednog davaoca i zašto se ona može iskoristiti? Daje se, praktično. Ja uvek kažem, davalac darodaruje, je li tako? Darodaruje 350 ili 450 ml krvi, zavisno od konstitucije. Sada to je manje od 7% od ukupne količine krvi koja cirkuliše u našem organizmu. To organizam ne prepoznaje. U slezini, u jetri se nalazi jedna rezerva krvi nivoa 700 do 800 ml. Pa tako kada se da 350 ili 450 ml, ti depoji automatski reaguju, izbacuju tu količinu krvi u cirkulaciju, pa je volumen krvi u samoj cirkulaciji pre davanja i posle davanja potpuno isti. Zato se kaže, svako je sposoban za sve fizičke i psihičke napore odmah posle davanja krvi. I onda govorim, nemojte, molim vas, vezivati to sa ta dva slobodna dana. To je kao stimulus pozitivnog ponašanja. A ne, Bože moj, dali smo krvi, idemo da legnemo, da se odmaramo, da bi se rehabilitovao organizam posle davanja krvi. Ne. To je kao stimulus ili nagrada za vrhunsko delo koje je učinjeno, bukvalno sa tom jedinicom krvi je spašen nečiji život ili na neki način produžen. Mi danas u komponentnoj terapiji ne dajemo punu krv u onom obliku kako je vi vidite. Zato se uzima u trostruke, četvrostruke kese i onda ide na obradu pa se odvajaju ili samo crvena krvna zrnca, eritrociti, ili leukociti, trombociti. Tako da vi primenjujete u terapiju, normalno odvaja se i plazma koja se kasnije koristi kao stabilni produkt u onom delu 5%, 10% na 20%. Ali praktično od jedne jedinice krvi vi možete nekada pokriti 3 do 5 pacijenata
UE zavisno od UE lekova i od primene šta je kome određenog trenutka potrebno. Normalno, za hiruške intervencije koristite eritrocite zajedno sa fiziološkim rastvorom, za teška leukemična stanja, anemična stanja koristite trombocite da biste iziritirali koštanu srž, leukocite dajete u onom delu UE povećanja UE dizanja UE imunološke UE komponente samog organizma, UE dok UE albumini i UE te imunoglobulinske komponente. Mi smo radili ta 23 stabilna produkta, znači počevo od beoglobina, imunoglobulinske komponente, hiperimunogama globulina i tako dalje. Možda evo sada smo potakli jednu priču i kada razgovaram s učenicima UE završenih razreda i onda gledam UE te devojčice i kažem, reko, vi ćete sutra UE biti majke. I znate da postoji neki UE lek ili UE faktor, takozvani Rogomov, koji se daje RH negativnim majkama posle prve trudnoće. Većina ne zna. Neke devojčice su informisane, ali neke nisu. Ja kažem, iz opšte kulture trebalo bi to da znate. Posle prve trudnoće, ako je dete nasledilo krvnu grupu oca koji je RH pozitivan, a majka je RH negativna, prva trudnoća se iznosi sasvim normalno, bez ikakvog problema, rađa se živo i zdravo dete. Svaka sljedeća trudnoća predstavlja jako veliki rizik. Dolazi do napada imunološkim telima, majka napada sama svoj plod. I sada dolazi ili do spontanog pobačaja ili ako se iznese trudnoća, dolazi u pitanje život majke ili deteta ili se dete u 78% slučajeva rađa sa teškim psihofizičkim anomalijama. I sada, da bi se to sprečilo u roku od 72 sata posle prve trudnoće, daje se taj beoglobin, da bi se svaka sljedeća trudnoća sasvim normalno iznela, da bi se rađala živa i zdrava deca, da bi mogla da se planira porodica. To je samo jedan segment u radu, u multidisciplinarnosti rada Instituta za transfuziju krvi, da ne pričamo o HLA tipizaciji, gdje se rade taj deo međunarodnog registra donatora kostne srži. Znate, pa da radite transplantacije u toj HLA tipizaciji idete 1 na 10 miliona pod udarnosti i zato on mora da bude na međunarodnom nivou i kod teških leukemičnih stanja. Ako dođe i ako se nađe kompatibilna osoba, ona može biti izbolivije, znate, da bi mogla da se uradi jedna transplantacija ovdje kod nas. Ili može neko odavde koji je u međunarodnom registru donatora kostne srži da pomogne nekome u Australiji. To su neke stvari koje mi radimo već dugo godina i koje su jako značajne za ukupno zdravlje stanovništva. Malo čas kad ste spomenuli RH faktor, dosetih se toga da vas pitam, ljudi često polemišu o tome da li treba da znaju svoju krvnu grupu kada dolaze da daju krv. Pa da li treba da znaju ili mogu i bez tog saznanja da dođu da daju? Ne, pa ne treba. Kako oni koji prvi put daju, oni ne mogu da znaju krvnu grupu. Jedino ako su otac i majka sačuvali odmah posle rođenja da se radila, nema potrebe da znaju krvnu grupu. Mi radimo na licu mesta praktično, kompletna ekipa Instituta za transfuziju krvi kada je prisutna. Evo danas je bila prisutna u Kovačici, sutra će biti u Padini, prekosutra u Debeljači. Mi radimo, znači idemo prvo sa hemoglobinskom, u stvari ide se sa laptopom, unošenje podataka osnovno, znači mi moramo da imamo bazu podataka. Potom se ide na tu hemoglobinsku probu, to je uzimanje kapi krvi iz prsta. Preko te kapi krvi se vidi kako je trenutno stanje organizma. I može se dogoditi da nekome kažemo nemojte u ovome trenutku davati krv. Evo ja sada javno kažem preko medija, ta osoba ne treba da se uplaši. To ne znači da je neko bolestan. Sve se odražava na krvnu sliku i premor i neispavanost, psihička prenapregnutost, znači neka stresna situacija. I tada to se odražava na nivo hemoglobina. I onda kažemo nemojte u ovom trenutku davati krv, naspavajte se, odmorite se kad prestanete s određenom terapijom bez ikakvog problema, možete doći i dati taj deo sebe. Zbog toga se radi ta hemoglobinska proba, a ujedno se odradi i krvna grupa. Krvna grupa može se odraditi na pločici, to je za
par minuta, par sekundi praktično, dok je za određivanje RH statusa potrebno 35 do 40 minuta i zbog toga se to radi u Institutu za transfuziju krvi, zajedno kada se rade i transmisivne bolesti. Ja ponekad pitam ove i učenike, znate, ovako me iznenadi malo i medicinske škole, znate šta su transmisivne bolesti, oni ćute. Ja kažem, to su sve bolesti koje se prenose krvlju. Znači, mi moramo to sve istestirati praktično da bi pustili bezbednu krv. Znači, radimo sve, tipove žutica, znači hepatit tipa B, C, Australijan antigen, sifili, sidu, svaku dozu po naosob. Tako, kažem, kada dobijete knjižice sa krvnom grupom i RH statusom, što je jako značajan dokument u onom smislu svog saznanja, budite sigurni da ste zdravi. Ujedno ste proverili vaše zdravlje, kroz hemoglobinsku probu, lekarski pregled, posle toga lekar oslušne srce, pluće, izmari, krvni pritisak, pa posle sve te analize. Praktično mi to moramo uraditi zbog pacijenata, ali u povratnoj informaciji davalac može biti siguran da je potpuno zdrav. Proverio ujedno i svoje zdravlje. Ispravite me ako grešim, ali rekla bih da su akcije i kampanje samog dobrovoljnog davanja krvi negde više prisutne u medijima sada nego ranije i kako se negde to odražava na broj onih koji daje? Jesu. I meni je to drago, zato sam se u određenom trenutku i zahvalio i vama kao OK televiziji. Mi smo nastojali da pokrenemo sve medije. Znači, neka inertnost neće doći sam neko pa kazati šta. Ja razumem da i vi kao novinari svi radite i tražite, imate svoj posao. Znači, treba se setiti, ali ako ne dođete pa ne kažete, ajte da radimo na tome, da bi se podigla svest, da bi se podigla savest, da bi smo podigli nivo davalaštva krvi na određenoj teritoriji. A tu mogu mediji mnogo da ulože. Ne mogu ja sam kao individua, kao Goran Subotić iz Instituta za transfuziju krvi. Ja sam samo pojedinac u jednom delu tima koji bi trebao da radi. Znači, u svaki deo svoj posao. Zato i evo sada, danas smo imali sastanak gde su uključene sve relevantne strukture da bi se na pravi i najkvalitetniji način pripremila ta fešta, kako bih rekao, ili happening ovde u Nacionalnom trgu u Kovačici, da će biti promocija i davalaštva, promocija same opštine Kovačica, promocija svih građana Kovačice. Pa nisu to promocija samo davalaca, nego i te dece koje stavaju, koje će sutra biti davaoci krvi. Kao i onih koji su davali krv, pa više iz bilo kog razloga ne mogu da daju krv. Hajde svi da budemo ponosni na nešto što je lepo. Ali ne može jedan pojedinac to uraditi, znači mora da se napravi jedan tim i svaka karika u tom timu treba da funkcioniše na pravi način i onda je uspeh. Budite sigurni za garantovan. Da li smo spomenuli sve bitne segmente koji se tiču tog događaja koji smo negde najavili za 4. jul? Da li smo možda nešto izostavili? Pa ne bi trebalo sada po meni sada sve izaći sa kartama na sto, je li tako? Mi smo razmišljali i o gostima. Ima još vremena, pa nadam se da ćete vi biti uključeni u to i da ćete pratiti. Tako da će sva dešavanja, ja možda neću biti prisutan tu stalno, ali tu su jako dobri ljudi, jako kvalitetni ljudi, ljudi koji poznaju taj posao, umeju da se bave i organizacijom i ne sumnjam da će to biti u najvišem nivou. A vi kao medijska kuća budite medijski pokrovitelji, u svakom trenutku bit ćete izvešteni sa nekim novinama, jer sada davati neke a priori prognoze u onom smislu ko će doći, kad će doći ovako, dok se ne sačekaju potvrde i gosti i ovako. Sve to treba da bude pravo, ali dobit ćete sigurno prave informacije u pravo vreme, a vi ispratite to. Dobro. Gospodine Adame, ja se i dalje držim one brojke od 113. davanja krvi. S obzirom na to da je tokom današnjeg dana akcija održana u Kovačici, da li ste dali danas krv? Nisam dao jer nisam ni mogao i
čekam 4. jul da dam, jer 12. novembra sam operisao kuk. Tako da još nije proteklo 6 meseci, ne mogu da dam. Sljedećeg meseca, 12. se navršava 6 meseci, tako da mogu da dam krv. Pa ćete sačekati. Da, čuva se za čestiti. Vidite kako je interesantna situacija. Čovjek koji je 113 puta dao krv u situaciji je da mora da pauzira jer je sam imao intervenciju. Da, da i dobio sam jednu jedinicu krvi pri operaciji. Da. Pa da, ovo je svaka hiruška intervencija, ovo je zahteva određeni period, ovo je stagniranje, znači ovo je preventivno. To nije praktično nešto, nego zakon uvek se donosi, on je uvek širi nego ono što je. Znači, mi kad govorimo o piercingu, to važi, pa kažem, ne može se 6 meseci davati krv. Evo ja sad ovdje javno kažem, imunološka reakcija bi se pojavila posle 15 dana, to sam siguran. Znači, ali vi kad zakonski i preventivno, onda produžavate taj rok od 6 meseci, posle 6 meseci možete doći i dati krv. Vi ste ujedno iskoristili priliku da tokom ovih 6 meseci pauze, verujem, apelujete na sve one koji mogu i jesu u mogućnosti daju krv. Da li ste možda uticali u toku prethodnih godina koliko je trajala vaša aktivnost kao davaoca i na neke, da kažem, članove svoje porodice, ljude iz bliže okoline da također daju svoj doprinos na ovaj način? Ne samo na svoje članove uže porodice, ja sam svojevremeno bio predsjednik sindikata u šećerani i predsjednik odbora za davanje Crvenog krsta za davanje krvi. Mi smo imali akcije gdje se davalo u šećerani, bilo po 50-60 davalaca krvi. Ja sam motivisao te ljude i dan danas, pošto tad je bilo 365 radnika, sada je oko 100 radnika i dan danas njih 20-ak od tih daju krv ili ovdje ili u šećerani se organizuje davanje krvi. Tako da, mislim, ja sam posvećen tom davanju krvi, ne znam zbog čega, ali da li zbog toga što sam tad bio mlad pa sam dao krv ili... Ali verovatno iz nekih humanih razloga, ne znam, mislim... Najvažnije je da je to tako bilo i da to tako i traje. Dobro ste me podsjetili da spomenem to, pored redovnih akcija koje se održavaju, također radnici iz šećerane jesu oni koji daju svoju krv, kao i gimnazijalci, znači oni koji po prvi put stiču pravo, odnosno mogućnost da to učine. Kakav je odziv među gimnazijalcima s obzirom da su radnici šećerane konstantni po tom pitanju? Meni je bilo drago kada sam se sa direktorom Rohorikom dogovorio oko akcije za gimnaziju Mihajlo Pupin. Ja sam došao, pa sam držao đacima predavanje. U tom trenutku javio mi se i Neša iz šećerane i pitao jel možemo da održimo akciju. Rekao je baš divno. Rekao je evo sad u ponedeljak imamo u srednjoj školi i bilo bi lepo da se i radnici šećerane priključe pošto ima sjajan prostor za rad. I zašto ne bi okupili i one koji su stari i tu mladost koji prvi put daju. Kada vi vidite kako se to meša, kakvi su to razgovori, da je to jedna lepota, ali možda i na taj način se razbije strah kod tih mladih ljudi koji se prvi put sreću sa nečim što je za njih novo. A vi kada držite predavanje morate da razbijete strah. Ja sam nekada našalim sa njima i ja kažem jedini i pravi način za razbijanje straha je, znate šta je. Ja sad oni počnu da filozofiraju pa mi pričaju, znači sam sa sobom rešavaš pa legneš pa gledaš u plafon pa ono. Ja kažem ne, okreneš glavu na drugu stranu. I onda oni počnu da se smeju i tako da ja volim da pričam uvijek uz neku šalu. Jer ne volim da bude patetike, odmah u startu im kažem nemojte sa patetikom da pričamo o davalaštvu krvi. Ovdje treba da budemo srećni, da se našalimo i zato bih volao da više bude neki tipa informativnog razgovora, pa čak i neka šala. Ja ću vam odgovoriti na svako pitanje, budite sigurni, ali patetika je sa one druge strane zida. I mi, kada gledamo, stav je jedina ljudska karakteristika koja je promenljiva u toku života. I mi u toku života menjamo stavove prema nekim stvarima.
I imate ljude koji imaju tako tvrde stavove prema uvedavalaštvu krvi, što je nešto što je jako lepo uzvišeno, ja uvek kažem. I ja uvek kažem, sa tim ljudima ponekad ne treba ni pričati. Njihovu svest nećete dotaći, ali ih uve treba odvesti. Znači, od uve tiršove gde su male bebe priključene, razumete, ovako, i primaju krv preko preko hirurgije, preko urgentnog centra. I onda da ne kažu meni da ne treba davati krv, nego ovo kažete tim ljudima da ne treba. E, tamo je patetika. A ovdje ne sme da bude patetika, nego osmeh i da budemo srećni što smo zdravi i što možemo da pomognemo tim ljudima koji će biti sutra zajedno sa nama. I oni će biti srećni i oni će davati krv. Evo, budite sigurni. Ujedno, ja se slažem da je ovo bio i sjajan poziv za sve one koji, recimo, žive u Padini ili u Debeljači. Gde će se akcije organizovati tokom naredne dva dana, jel? U osnovnim školama radimo i mislim da su to najbolji prostori za rad mobilnih timova, zato što su prostrani, osvetljeni, ozračeni, čisti, a i mogućnost. Oni su uvek u centru, tako da je blizu svim ljudima koji žele da dođu. Eto, pozivam i građane Padine, stanovnike Padine, da sutra od 9 do 14 časova dođu, prošetaju se, ispruže ruku i daju taj doprinos koji ne merljiv, mada ne sumnjam. Padinci su uvek bili izuzetno humani i pokazali su već taj deo svoje solidarnosti bezbroj puta, tako da ne sumnjam da će i sutra biti. Prek sutra smo u osnovnoj školi u Debeljači od 9 do 13 časova, tako da pozivam eto i građane Debeljače da dođu i daju taj doprinos koji ne merljiv. Možda je nezahvalno, ali moram da vas pitam šta je sa drugim mestima. Zbog čega ne odlazite tamo? Zato što su manje mesta, tipa Crepaja i Dvor, ili ste negde podelili akcije na ova tri centra gde je najveći odziv davalaca bio do sad? Pa Crepaju prevozimo, evo sad dobro, ja se izvinjam, ja sam pogrešio, znači davalce iz Crepaje prebacujemo u Debeljaču, mi pošaljemo kombi, onda jedan kombi dođe pa vratimo te ljude. U Padini se priključuju stanovnici Samoša, tako da pokušavamo da obuhvatimo sva mesta. Određena mesta, znate kako, kada vi vodite ekipu od 8 članova, pa onda imate 4 davaoca, znači to je neisplativo. To su jako veliki troškovi kada izlaska na teren. Mi moramo izaći i tu nema kada je krv u pitanju. Mora se odraditi određeni posao. Ali opet gledate na neki način da to bude i racionalno. E sada smo u ovoj kampanji rešili, zbog toga je i organizacioni odbor takvog tipa, da su uključeni svi predstavnici mesnih zajednica, znači pa neka i oni pokrenu u svojim sredinama kao prvi ljudi u svojim sredinama. Sekretari više. Sekretari, dobro, vi to bolje znate i vi ćete ovdje u ovom delu odraditi sigurno bolje kao ja, jer ja imam takav stav da uvek poslušam domaćina, jer domaćin sigurno bolje zna i poznaje situaciju u svom mestu nego ja koji sam došao sa strane i zato to treba na neki način poslušati i saslušati u onom stručnom delu, normalno da ću ja voditi glavnu reč. Ukoliko se slažete, mogli bismo da pogledamo kratku priču o tome kako je protekla danas akcija u Kovačici. Ajde da pogledamo. Akcija dobrovoljnog davanja krvi u opštini Kovačica, druga redovna u ovoj godini, protekla je u skladu sa očekivanjima, navodi dr. Dušan Orlić ispred Instituta za transfuziju krvi Srbije. Zadovoljni smo odzivom, stvarno vaši sugrađani su veoma revnosni i pohvalio bih posebno ovom prilikom. Do sada je dalo neki 20 ljudi, što je otprilike neko naše očekivanje. Do kraja dana očekujem nekih 40 davalaca da će da dođe, što je opet najavljeno. Sutra također imamo akciju u Kovačici i preko sutra, znači Padina i Debeljača. Imali smo akciju krajem prošlog meseca u gimnaziji, isto je bio odličan odziv. Pozdravljam sve gimnazijalce i ostale sugrađane koji su učestvovali tada. Nadam se da će se ta tradicija nastaviti i da će dalje biti istim tempom. Danas sam ovdje, pošto već dugo godina dajem krv, tako čisto
humanitarnog karaktera dajem nije nešto niti zbog posla, niti zbog tih slobodnih dana. Neki od davalaca koje smo sreli u Kovačici imaju dugogodišnji staž u ovom humanom činu, a prva akcija je na Jozefa Đuriša iz Kovačice ostavila dovoljno snažan utisak da 30 godina nakon nje nastavi da daje krv. Auto je bilo davno, 86. u Nišu, bila saobraćajka, neki autobus je postradao pa smo prvi put dali. I od tada ste koliko puta dali? Oko 50 puta. Oni koji žele da daju svoj doprinos spašavanju nečijeg života, priliku za to imaju u četvrtak i petak, kada se akcije održavaju u Padini i Debeljači. Ja mislim, ljudi koji su dobre volje, nek se odazovu, ništa to nije strašno, a sa tih par kapi mogu dosta da pomognu drugim ljudima. Tako je izgledala akcija u Kovačici. Iz ugla davaoca možemo vidjeti da nije bilo ništa strašno. Čak možemo zaključiti da su oni bili prilično srećni i zadovoljni što su se našli na tom mestu, a ujedno to je i poziv za sve one koji žive u Padini i Debeljači da se akciji i odazovu, jel? Tačno tako. Hvala mnogo što ste izdvojili vreme da govorite za naš program. Hvala i vama što ste uzeli učešće i dali onaj doprinos koji je stvarno značajan za ostvarivanje i podizanje kvaliteta rada ne samo mobilnih timova Instituta za transfuziju krvi, nego i rada i Crvenog krsta, a i svih građana koji će učestvovati u akciji, ne samo koji su učestvovali u akciji u Kovačici, nego i za one u Padini i Debeljači. Hvala vam još jedan put. Hvala vama, poštovani gledalci. Toliko u ovom izdanju emisije Zdravlje pre svega. Pozivamo vas da i u nastavku ostanete uz naš program.